I dragi moji, dobrodošli na kanal. Na današnjem testu nalazi se Yamaha T-Max u TEC-Max opremi iz 2024. godine. Ovom prilikom vidjet ćemo neke njegove osnovne specifikacije, karakteristike, funkcije. Provozat ćemo ga kako po gradu, tako i na autoputu, pa da sumiramo utiske. Hvala vam na pažnji, uživajte! T-Max pokreće vodeno ohlađeni četvorotaktni dvocilindrični agregat zapremine 562 kubika i 47 konjskih snaga. Napred se kotrlja 15-inčni točak 120 sa 70, a pozadi imamo takođe 15-inčni točak 160 sa 60 koje krase Bridgestone sportske gume. Novi TEC-Max ima najsavremeniji sistem Yamaha Chip Controlled Throttle za najviši nivo kontrole prilikom davanja punog gasa. Tempomat, grejanje ručica i sedišta vozača, elektropodesivi vetrobran, zaključavanje centralnog štendera, ručna kočnica, samo su od neke od funkcija koje krase ovaj T-Max. Rezervoar je kapaciteta 15 litara, visina sedišta je 80 cm, a visina od tla iznosi 13,5 cm. U gradskim uslovima vožnje ovaj skuter potrošiti između 4,5 i 5 litara, a na autoputu pri održavanju neke brzine između 120 i 130 km/h trošit će oko 5,5 litara. Svako veće odstupanje, odnosno davanje jačeg gasa u bilo kojim uslovima vožnje, bitno će uticati na potrošnju goriva. Prvi put kad sam seo na ovaj skuter pomislio sam, wow, koliko dugmića, koliko elektronike, ovo je previše informacija za ovo, kao da je potreban neki kurs od jedno 30 minuta da vas uvede u sve njegove funkcije, ekran i tako dalje i tako dalje. Zaista ovo sve deluje kao da se mnogo toga dešava u jednom trenutku. A volio bih da krenemo od sedenja kao i uvek. Sedenje je drugačije, mnogo drugačije nego što sam ja do sada tako navikao. Jedno sportsko sedenje je u pitanju gde nemam mnogo mesta i prostora da ja se nekako onako zavalim i da naslonim donja leđa na sedište i tako dalje. Moram reći da su mi leđa uglavnom nekako prava. Na nekim trenucima imam osjećaj kao da sam malo čak i nagnut napred, odnosno naslonjen na ove heble. Kada se radi o heblama, one nisu mnogo visoke, opet sportsko sedenje, na kraju dana ovo i jeste sportski skuter, tako da su uglavnom moje ruke skoro pa zaključane u laktu. Opet kada se nagnem malo napred imam osjećaj kao da malo guram te heble napred. Što svakako to je samo neki moj subjektivni osjećaj, jer opet ću reći, ja na ovako sedenje nisam navikao. Evo ovdje ćemo iskoristiti priliku da stanemo. Sedište je malo više nego kod ostalih skutera, dakle na nekih 80 cm, ajde da kažemo od poda, od zemlje. Dakle ja sam nekako na pola stopala što se tiče naslona, pa ajde da kažem nekako sam donekle i na prstima sa svojom visinom od 182, odnosno 183 cm. Kada se radi o prostoru za noge, njega ima i više nego dovoljno. Pogledajte na ovim nogostupima, znači ja sam skoro pa mogu da zaključam noge, odnosno kolena na ovim nogostupima. Mesta ima zaista dosta. Što se tiče ovog vetrobrana, on može da se podešava na dugme, dakle može da se secka po visini i da namestite onu koja vama odgovara. Trenutno u ovom slučaju ono je na najvišem nekom položaju. Ja jednostavno volim da mi bude malo komforno, da ne čujem mnogo šuštanje vetra, a i kako bi zvuk svega ovoga bio malo bolji, meni je trenutno podignut. Udoban je, čvrst je, stabilan je, što se tiče vibracija, njih gotovo i da nema, dakle pravo je uživanje, ne znam kako da vam kažem.
Slušajte taj motor. Zaista drugačije. Ovaj skuter jednostavno kao da želi da mu date gas i da idete brzo. Jao, čoveče, nemoj to. Ma šta, nemoj. Ovo je jako zabavno. Da. Ja se izvinjavam. Ono što hoću da kažem, a to je da se ovaj skuter vrlo lako vozi, lagan je, okretan, upravljiv. Dakle, jednostavno nemam osjećaj da vozim skuter ove kategorije, nego kao da vozim neku 125-icu. Pa sad evo dok čekamo skretanje, u ovom trenutku meni je migavac uključen. Ja ću ponovo da se vratim na onu priču, opet moje neko lično zadovoljstvo je to kada skuter ima zvuk kada se uključi migavac. Nažalost, ovaj T-Max to nema, ali ima mnogo toga drugog što drugi nemaju. Bože moj, tako je. Što se tiče vožnje na autoputu, pravo je uživanje voziti jedan ovakav skuter pri nekoj brzini od 130 km/h koju on zaista ne osjeća, ne pravi veliko opterećenje prema agregatu, tačnije nikakvo, i još ima snage van toga za eventualno neko preticanje ili neke slične situacije. Kada se radi o aerodinamici, ovaj vetrobran radi izvanredan posao, iako sam se ja sad malo sagnuo čisto da vidite kako izgleda taj displej. Nisam osjetio veliki pritisak i udare vetra u predelu glave, vrata, grudnog koša, ramena. Jedini deo tela gde sam osjetio strujanje vazduha su potkolenice i smatram da jedne dobre moto pantalone mogu da reše bilo kakav problem što se tiče nekih daljih putovanja. U predelu ruku nisam osjetio veliko strujanje vazduha, čak mislim da ovi retrovizori napred prilično dobro razbijaju sav taj vazduh i smanjuju otpor prema nadlakticama, podlakticama i ramenima. I pored sportskog sedenja na ovom skuteru, smatram da se na njemu mogu voziti i dugačke distance, svakako ukoliko ste vi na to već navikli, i ovaj sportski skuter vrlo lako postaje i jedna turistička mašina. Hvala vam na vremenu i na pažnji koju ste posvetili gledajući ovaj video. Voleo bih da čujem neka vaša iskustva, ukoliko ste ih imali sa ovakvim skuterom. Ukoliko sam bilo šta propustio reći, molim vas, nadovežite se, dopunite, i ukoliko imate bilo kakvo pitanje, vrlo rado ću vam izaći iz susret. Do tada, ja vam želim svako dobro i sigurnu vožnju. Doviđenja.